Fundament. Da krenemo od temelja. Love is fundamental. Pa da vidimo šta ne valja, a? Pitanje ukusa. Fox na bitu. Ako redaš svetu ono što želi da vidi, smatraju te krivim, vidi mi smo u manjini. Nismo nešto mirni, ali redko smo kivni, izvini. Ali je tako, ja ti nisam neki faktor u životu. Ja sam fajter za slobodu, kao vrajter po bontonu. Razvrstavam ukuse zbog njih, svi tuku se i vuku me za jezika. Ja veoma sam rečit, rečikom poteži, pa onda shvati šta ti leži. Biži od moje devojke. A zašto brate sada ne može niko s njom da igra? Da te pitam, nisi siguran, ha? Malo si providan, da. Slušaj, volite fancy mesta, diskoteke, sve to smete. Al nemojte da mrzite hip-hop etikete zatvorene, kačkete, diskriminišete nekog s Martinama, mantilom, smatrate debilom, šta ćeš postići silom, svemu pristupam sa stilom, bilo prošlo, novo došlo, 100% sam pri sebi osto, znam šta volim, pošto ukuse i želje, ja ne poredim sa modom. Ne poredim sa modom. Ja ne poredim sa modom. Da volim te ili ne, to je pitanje ukusa. Oblačiš se kako ti odgovara. Jedinstvena smo pojava, spojena u muziku. Ovog spoja nema još ni u jednom butiku. Sušta suprotnost između mene i vas. Ja furam svoj stil, zato prati me na čas. I poziciju koristim da vidimo te novosti. Neke razlike se gari ne mogu podneti. Vreme proleti i onda vidiš šta si bio. Smatro me debilom, a ja čovek sa stilom. Ali okej, nema veze, svako je na svoj način cool. Ako furam široke lone, misliš da sam lud. Ovih i onih, grad je pun, zato zipavamo, ganjer svoj stil samo. Kad pod runkom šetaš damom, ona odbije te s pravom. Vetri je reči pa prošeta zbog sjanom. Bio reper ili fenster, nije bitno kako igram dobru igru. I sve ide lako sa početnom stavkom, boks nedaleko odmah. To možda je i nešto promaklo, ali kako god se okreneš ostaje tako. Da li volim te ili ne, to je pitanje ukusa. Oblačiš se kako ti odgovara. Jedinstvena smo pojava, spojena u muziku. Ovog spoja nema još nije u jednom butiku. Da volim te ili ne, to je pitanje ukusa. Oblačiš se kako ti odgovara. Jedinstvena smo pojava, spojena u muziku. Ovog spoja nema još nije u jednom butiku. Pitaš da uredi da rintaš, daješ primaš, imaš pitanje ovo nešto novo, sad da biraš neku novu garderobu u tom urbanom sklopu. Zar za stopu ispred ciker fura firmiranu robu, snobu nije problem birati, al to nije izbor već manjak opcija zbog manjka moždanih proporcija. Po mom skromnom rezonu, kalup nije u fazonu klono, šta ja da ti pričam kada ne pratim sezonu. Bolje predmet ismevanja zbog odevanja i pevanja nego predmet u smislu te reči, bez života ni ne izlači, bez ukusan gnusan, za tu ima šta da slušam. Puštam im na volju, nek se kolju, ja ću da pokušam da shvatim taj sistem i da ne osuđujem iste na osnovu pitanja i ukusa, ponude i potražnje. Zajebi sabotaže jer te stvari nisu važne. Ne znam za tebe jer ja ne želim biti tražen zbog lažne ambalaže. Pitanje ukusa, oblačiš se kako ti odgovara. Jedinstvena smo pojava, spojena u muziku. Ovog spoja nema, nije u jednom butiku. Da volim te ili ne, to je pitanje ukusa. Oblačiš se kako ti odgovara. Jedinstvena smo pojava, spojena u muziku. Ovog spoja nema još, nije u jednom butiku.